Francuska je žena, volimo je mi. Francuska je topla, volimo je mi. To su teške reči, vaše veličanstvo. To su najlepše reči koje sam trenutno mogao da se setim o tebi. A zašto tišina, vaše veličanstvo? Volim. Tražili ste tišinu, ja pitam zašto, zašto tišina? Da, tražio sam tišinu. Ja sam umoran. Ja sam umoran! I nije mi ni da smo se mi ovde prvi put napili. Da! Tačno, danas je taj dan! Danas je taj dan! Kad smo se prvi put pre 10 godina napili ovde. Vrlo je talentovana. Pričajte mi o njoj.